Dobrodošli u Gruvanje broj 86. U ovoj emisiji očekuje vas čak tri premijerna spota, nekoliko gostiju i pregrš zanimljivih priloga. Prva video premijera u večerašnjem Gruvanju je spot električnog orgazma Mr. Ministar, koji promoviše njihov novi album To što vidiš to i jeste. Prošle nedelje novitet Žene Kese i Borđija na mesto broj 10. Ove nedelje preskačemo, a umjesto toga pogledat ćemo prilog o somborskom bendu Zion Crew, koji je prošle nedeljnim koncertom u Tremi obeležio svetski praznik, rođendan Boba Marlija. Kad smo se videli u Somboru na onoj specijalnoj emisiji pre nekih godina i po dana, pričalo se o tome da bi svi somborski bendovi trebalo neko dogledno vreme da izbace albume i ne znam, i pesimisti, Line Out i su izbacili, a Zion Crew na kraju tog niza dočekali. Mi smo na čekanju i čekat ćemo dogod ne kaže neko, je dosta čekanja, ono, tako izgleda, ali nadamo se da će sad stvarno u proleće, ono, verovatno da vidi, imamo obećanje od te kuće. Ne znam da li smo da spominjeno. Pa ako nećeš, nemoj. Ne znam, ono, nadamo se da će izići za kulturni centar, tako da, eto, ono,
Toliko sad zasad čekamo. A pesme su gotove, ali tako, snimljeno sve? Sve je snimljeno, to je snimljeno još... Ja sam nešto na netu našao, ima već, to se može pronaći po nešto. Može, može, ima na MySpace-u, ima i na SoundCloud-u, izbacili smo čisto radi reklame i bolje ono da, eto, ljudi čuju ipak, pošto kasni toliko ovo izdavanje CD-a i... Ti me vodi, ja pratim tvoj glas, ja pratim tvoj glas, i dok vetar me nosi, ti samo me vodi, žali. Inače, Miroslav Četrnac, koji je bio glavni MC vokal, je završio sada u Zagrebu, tamo živi, radi. Mi smo se odlučili za jednog mladog momka koji je jedan određen period vežbao, tako da smo pripremili dosta novih stvari za večeras, gde ćemo predstaviti neki sasvim novi zaokrug bez Miroslava, nažalost, ali u svakom slučaju, kad se bude vratio, on će uzeti opet svoje mesto i onda ćemo biti band, verovatno, sa 3 MC-a. I... A kada pričamo o regiji i ovim danima obeležavanja rođendana Boba Marleya, koliko vi učestvujete na ovakvim manifestacijama? Da li to nešto što je redovno kad je Zion Crew u pitanju ili pa, to sporadično? Baš zbog takve ima jedne manifestacije u Somboru i ovaj bend i nastao ono, za tu priliku. Ono. Skupili smo se da bi odradili podršku Stillnessima, jednu iz Hrvatske, to smo isto pričali prošli put. I jednostavno, to je bilo to. Ono. Svi smo se pronašli u tome i nastavili dalje sa radom. Ono. Došli, usledili su pozivi za Zagreb i Banja Luku. Evo, opet nedavno smo bili drugi put u DFK klubu. A to znači da više svirate po regionu nego ovdje? A nekako nam više to i leži tamo i jednostavno, evo, nedavno sa line-outom pesimistima, pop-up smo bili u Goraždu na festivalu prijateljstva. Jednostavno, ljudi ne da znaju za nas tamo i za line-out i za pesimiste, nego ljudi pevaju te pesme, ono to neverovatno. Da li se sjećaš kad je došao mrak i kad je pokrio sve? Suze su taj tvoj u očima sja, a zašto ne govoriš ništa, baš ništa? Ako bude sve u redu, verovatno se pojavljamo na par mesta u Hrvatskoj, par mesta u Bosni, ovde Novi Sad, Zrenjanin, Sombor. Neki video možda u planu, spot ili tako nešto? Pa, za sad imamo jedan spot koji nam je basista iz line-outa Miroslav Đurđević poklonio. Nama se sviđa jako, nažalost, ni on je nešto medijski propraćen, ali stoji, nek stoji on, pošto nije izašao od CD, polako ima vremena. Džedža su ove nedelje na mestu broj 9. Njih nećemo gledati, a vibrator Rikvert sa pesmom Raketa su logično na mestu broj 8. We'll be right back.
Njihova priča počela je 1999. godine albumom Torpedo Music. Zatim tu dolaze izdanja Ventilacija, Live in Zürich, Evolucija i maxi single Input. Marta ove godine treba da izađe njihov peti album. Oni su Vrum. Gost gruvanja je Bane, bubnjar Vrumeća. Da li sam dobro napravio najavu za peti album? Da, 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 dobro je, da. Uvek se brinemo da li je peti ili šest, pa svi ne, u stvari peti i po. Bend ima spot koji najavljuje taj album. Tako je. To je spot Privremeno stanje i ta pesma postoji na tom maxi singlu. Još se sa tog maxi singla vrtela i Kac na jednoj top listi. Tako da sad je već dosta tih pesama sa novog albuma i sviramo na koncert. Meni je Vrum uvijek bio asocijacija na teatar. Koliko je to bitno za ta veza? Pa, mislim, prvo bitno je što je po samim stvarima Vrum je izašao iz pozorišta, tako da hteli, ne hteli, to je nama bitno. Međutim, i dalje u muzici to se osjeća i ja prosto ne bežim od toga naprotiv. Kažem, prosječan slušalac, neko ko prvi put sluša Vrum neće nikako povezati da ima bilo kakve veze sa pozorištem. Album izlazi u vašoj režiji? Da, izlazi krajem marta, to je sad sigurno. Za sad je u našoj režiji, sad vidjet ćemo kako ćemo oko distribucije. Sad je dosta lakše, moguće može bend i sam da snimi album i sam da ga izda. Te onda tu nemamo problem. Samo ćemo da ima još oko distribucije za strana tržišta, odnosno tržišta sa terena prethodne Jugoslavije. Štebane, hvala ti na gostovanju u Gruvanju. Nadam se da se vidimo u martu. Vidjet ćemo se u martu stigli u čini izađe album. A sada gledamo drugu video premijeru u Gruvanju. Beogradski Vrum i spot za pesmu Privremeno stanje.
Zbog velike količine novih spotova, od ove nedelje uvodimo dvostruka mesta na top listi. Ove nedelje sedmo mesto dele Art Dealer i Baobab, a mi ćemo gledati Baobab, dve leve noge. Novosadski band Soul nedavnim konceptom u Tremi promovisao je svoj debi album. Ovaj band prvi put smo predstavili u Gruvanju krajem prošlog leta, a oni su do sada bili vredni i stigli do svog albuma prvenca. Gledam kamer inače. Prvi projekat, ali dalje stoji ta stvar da stalno eksperimentišemo s nekim stvarima i evo i dan danas, iako smo završili jedan segment našeg grada, znamo dosle stvari će ipak biti opredeljene na neki drugi način, sa drugim žanrom prikazane i tako dalje. Ili će biti nešto ili ćemo malo da udarimo u zid pa onda ćemo da se žanrovski definišemo ako budemo morali. What did you contribute? Tell me what.
12 pesama je tu. Čekamo sad da, dođe masa da vidimo kako će reagovati na to naše čudo od projekta, da ga tako nazovem. Što se tiče same promocije, evo, počinjemo ovom žurkom večera sa Tremi. A šta mislite, kako ćete uspjeti kasnije da ga promovišete i dalje? Koliko je to uopšte u vašoj moći? Korak po korak, da odradimo prvo ovo danas, pa ćemo onda razmišljamo dalje. Da, doca smo metodični, pragmatični, pa ćemo sve po nekim koracima da odredimo. Za sad nam glavni, naravno, prioritet ova promocija. Tako da smo se pokidali oko toga, dalje šta će biti jedna kratka pauzica, samo mentalno malo da se sberem jer smo se skoro pokleli, ali ovo je sve iz ljubavi, naravno. Dva minuta mržnje sa pesmom Sueta ove nedelje su napredovali za jedno mesto. Šesto mesto, dva minuta mržnje. Beogradski bend Xanax smo vam predstavili u gruvanju prilikom njihove svirke u Novom Sadu. Bend treba da izvede debi album, izdavač će znati, to je hrvatski dancing bear, a nešto više saznaćemo od naših gostiju, Kraki i Sane, člana benda Xanax. Ćao, čao. Spomenuo sam debi album, u stvari vi imate spot koji najavljuje taj album. Da, upravo smo izbacili taj single pesma Svetli dan i za nju smo snimili spot. E sad, šta je interesantno za sam spot, to što smo sami napisali scenariju i što smo pravili te maske, kostime i snimali smo spot
3-4 dana na par zanimljivih lokacija. Znači, snimali smo blizu Ostružničkog mosta i snimali smo na Topčideru, gde je bio taj zanimljiv interijer tih stena i to je kao dodatno doprinulo tom nekom šmeku. A snimatelj... To je neki stari amfiteatr. Da, neki stari amfiteatr. Koji se ne koristi odavno. Snimatelj spota je bio naš prijatelj Nikola Mrdalj, inače dečko se bavi fotografijom i ovaj put je tako nama izašao u susret kao i dosta naših prijatelja koji su statirali u tom spotu ta 3-4 dana i tako da se na kraju ispostavilo da uz malu pomoć prijatelja kao mogu da se urede tako interesantne stvari. Spomenuo sam izdavača, to je Dancing Bear. Da. Ono što je bitno reći, to je da je Dancing Bear pod kuće Velikog Warnera. Kako došlo do te saradnje? Pa, došlo je zahvaljujući našim prijateljima iz benda Goribor. Mi smo odnali materijal, ljudi su čuli i rekli su mi ovakav bend u Hrvatskoj nemamo, hoćemo da radimo sa vama. I eto, kad se krenulo je sve jako lepo. Kad treba da očekujemo izdanje? Pa, izdanje će verovatno biti na proleći ili početkom leta. Pošto radimo sad baš užurbano na tom završetku tih pesama, tu je negde, imaš par nekih finesa. A interesantno je to što ovaj album već za sada ima tri različita producenta, što je i bit će nekih par interesantnih miksera na samom albumu. Pošto nije običaj bendova da na samom, to je na prvom albumu, ali mi smo odlučili da se bude tako. Hvala vam, gospodine Brunju. Meni je ostalo samo da najavim premijeru spot Xanaxa Svetli dan. Yeah.
top liste su za sa pesmom Fire. Nešto kasnije ćemo gledati prilog sa njihove svirke u Novom Sadu, a mi sad idemo u studio u Bačkom Petrovcu, gde je mladi metalcore band iz Novog Sada, Black Deck, snimio dve pesme. Vi ste drugi put u gruvanju, ali se mnogo stvari promenilo od vašeg tadašnjeg gostovanja. Promenili ste čak i vrstu muzike. Reci mi šta se dešavalo od tada pa do sada. Pa od tada, znači mi smo ranije svirali neku vrstu rock'n'rolla alternativa i promenili smo jednostavno, htjeli smo nešto žešće. Neki članovi se nisu slagali s time pa je došlo do promene članova. Sada je s nama Nikola Rudonjić i novi bubnjar Stefan Dostan. Od onda se uzbiljala naša muzika pa smo odlučili da snimimo neke stvari. Snimali smo u Headroom studiju u Bačkom Petrovcu. Za sad je to samo single, ali se nadam nečem većem. A koja je sad to vrsta muzike u pitanju? Pa, to je kao sada neki metalcore, mada ima i melodični delova. Tako nešto, skoro metalcore. Nadamo se sada da taj snimak će ljudi počuti, da ćemo dobiti neke pozitivne komentare na njega i u odnosu na te komentare ćemo najavljivati nove svirke, učestvovati na nekim festivalima i tako dalje. Tekstovi, čime se bave u toj vrsti muzike i da li vi u stvari pravite tekstovi na taj način kao ostali bendovi koji su u toj vrsti muzike ili imate nešto svoje? Pa, tekstovi su jednostavno iz okruženja neke stvari koje nas tište, znači svi su autorski, tekstovi su uglavnom pisani o religiji, o politici, nekim emocijama, istraživanje istih emocija, ali ne volimo nemu fazone i tako, znači nadam se da ne ispadne tako na kraju. Svi na pod se polako penju ka vrhu naše top liste. Dok čekamo njihov debut album, pogledajte spot Ušće. Četvrto mesto naše top liste. Super mi je moj.
Rođendan Bob Marleya prošlog vikenda obeležili su brojni rege muzičari širom sveta. Kruševački bend ZA pronašli smo na koncertu u Crnom Biku. Vidim da je sve krenulo od ovog spota, malo više akcije po medijama. Ljudi su nas tek sad primetili zato što je spot stvarno očigledno videlo nekog benda, da li funkcioniše, da li se gura i koliko napreduje. Radimo stvarno dosta i uopšte ne guramo sebe na način kako nas drugi ljudi guraju u suštini. Mi ne vidimo sebe još uvek, ja mislim, toliko visoko, ali vidim da je sve više ljudi zainteresovano za bend i mnogo mi je drago za to. Dalje protiče promocija albuma? Pa znaš kako, taj album je onako završio svoju priču, meni se čini odavno, i na koncertima mi dosta radimo i onda je taj materijal već bio dosta promovisan pre nego što je album izašao. Eto, sad su ostali ti neki singlovi i mi ćemo se potruditi da krajem februara konačno snimimo spot za pesmu No Ware, pošto smo imali neke neuspešne pokušaje, ovo će biti iz trećeg puta, pa se nadam da će uspeti i to će zaokružiti celu tu priču oko albuma. When I wake up of this sunny dream, how it's both I see pain and disease. People dying and money is power. This is a land of trouble. Band je trenutno u studiju, snimili smo, veći deo materijala za drugi album i očekujemo da ta priča zaživi negde sredinom marta, do kraja marta, optimalno, i verovatno će to biti neko nezavisno izdanje ovog puta, ali u svakom slučaju bit će i varijanta free downloada nekih singlova sa instrumentalima koje neće naći mesto na tom drugom albumu. Imamo dosta promjena u zvuku, tipa bacili smo malo više efekta, izbacili smo saksofon, kao što primećujete u spotu, nema drugog saksofoniste. Ubacili smo klavijature, pa je tu tolika promjena i nastala, zbog toga najviše, znači više daba, više hip-hopa, više nekog trip-hopa i tako sola. Posle par nedelja na prvom mestu, ove nedelje Šinobusi su na trećem mestu, a na drugom mestu gledamo pesmu Deriju i bend Mothership Orchestra. Dear love, it's a winter time. And snow was falling all around. Wear your boots when you hit the ground. To be here at Christmas time, to be mine.
I'm so scared when the evening comes, so lonely in the crack of dawn. Shiver in my bones, my crying heart can't go on if I'm not with you, my love to be mine. Your love to be mine. And when you marry me, love, we're gonna have kids, daughter and son. She sings songs, play footy in schoolyard ground. Scored once, scored twice, what a hellish sound to be mine. In love, I know it's hard, but you have to try. When we become grandparents, me love, grandkids dance round me, sometimes fall on the floor. Beauteous songs of our love, we close our eyes and then let it go. To be mine, my love, I know it's hard, but you have to try. U poslednje vreme sve više instrumentalnih bendova na našoj muzičkoj sceni, a po pravilu u svakom svira bar po jedna devojka. Bend koji ćemo vam predstaviti malo se zlokobno zove, ali su krajnje simpatični. Oni su Metak za Zlikovca iz Beograda. Najčešće koristimo
kao taj termin jazz rock zapravo, jer to zaista jeste to, odnosno od početka našeg benda smo se trudili da, za dan našeg druženja, smo se trudili da spojimo te ove, jake rock ritmove i taj jak rock sentiment sa, ove, sa jazz, jer recimo on je ono, nosilac tog jazza u svirci sa ove, tim nekim njegovim jazz bravurama na gitari i na saksofonu od skoro, pošto smo počeli da, ove, da eksperimentišemo, odnosno on je odlučio da nauči da svira sve instrumente. A šta se dešava sa ovim, da kažem, uobičajenim planovima tipa snimanja, objavljivanja i tako dalje? Dokle ste tu stigli? Da. Pa, doći. Priči, slobno. I dobro je ide. Dobro ide, cepe. Pa izvini. Mi smo ovaj, prošle godine, odnosno prošle pretprošle godine, snimili taj prvi live album u studiju Underground u Beogradu i, ove, i to je jedino što smo do sada snimili. Od tada smo dosta uradili, imamo oko 15 novih pesama koje su ono i po stilu sviranja drugačije i mi smo dosta napredovali u sviranju, a u ostalom i poenta je kako svi to razumemo da, ove, da zajedno se razvijamo u sviranju i da vidimo gde možemo da stignemo da bi ono stvari ostale žive, naravno. I, ove, i sad bi trebalo da napravimo i taj drugi album i ove, otprilike je plan da opet snimimo live album i ove, vidjet ćemo, ispitujemo sada u koji studio ćemo da idemo, šta će nam biti najjeftinije, a gde ćemo najviše dobiti. Ove, i postoji gomila varijanti. Koji svira instrumentalnu muziku dolaze do toga da kompozicijama daju imena. To me jako zanima. Šta je to što ti da? Na prvu loptu neka asocijacija, ono. Recimo, poslednje dve, jedna se zvala Sava, kao reka, iz nekog nebitnog razloga. U istom serijalu je za 5 dana nastala druga koja je morala da se zove Dunav, da bi sklopili. Tako da, teško je dati, imaju neki naslovi koji su totalno logični, ono, kako se mi osjećamo dok sviramo, mislim, da ne pominjem sad. Zapravo nema neke, ono, velike filozofije iza toga, ono, prosto kao to, utisak. Primer da glasna voda bre igronije su lude krave. Tako je, Cic. Mic po mic i Petar Panja na prvom mestu naše top liste. A podsjećamo vas da je reprizni termin gruvanja petkom u 13 časova na RTV1. A možete nas gledati i na odloženom gledanju na sajtu naše televizije www.rtv.rs. A možete nas gledati i na vašem televizoru nedeljom. Uvek napred, nazad, nikad nose me hladni vetrovi od ružnih namera sakriven u odsmeha kapanici. Ja sam samo običan klinac u Bermudama, tamo neki veseli pera iz komšiluka. Ja sam Petar Pan, veseo, zelen, razdragan, nek
tome junaka, nekom budala zavodna. Gospodar mesečinom okupanih krovova. Petak banj, veseo zelen razdragan. Nekome junaka, nekom budala zavodna. Gospodar mesečinom okupanih krovova. U senci gledam lica koja prolaze, te priče znam, to se ne uči na pamet. Ja sam premijer, moje male ne dođi je. Uvek napred, nazad nikad, nose me hladni vetrovi, od ružnih namera sakriven, od smeha kampanici. Ja sam samo običan klinac u Bermudama. Tamo neki veseli pera iz komšiluka. Ja sam Petar Pan, veseo zelen razdragan. Nekome junaka, nekom budala zaludna. Gospodar mesečinom okupanih krovova. Petar Pan, veseo zelen razdragan. Nekome junaka, nekom budala zaludna. Gospodar mesečinom okupanih krovova.